Počeo ručak, znači snimam već dva dana, ne znam šta sam snimao ni šta sam snimao. Ovo je David sve pravio. Da, ide ovo. Evo ih, evo Vaska žaba, te zadužena za ovu trpezu. Bakica. Ajmo, sedi, jedi, supu ti. Znači, sedimo, jedemo. Ja pa sedem, jedem više. Čekaj, krenuću ovako da se vide svi. Da vidite samo kako moj brat žvaće. To je tako gospodski. Tačno se vidi da je mali u restoranu od jutra do sutra. Hoćeš ti da vide ovo? Ovo je posle koliko? Posle 5 godina. E, posle 5 godina sam na Božiću. Ja sam pročito pola dece. Posle 5 godina sam na Božiću kod kuće. Kod kuće. Sve se promenilo. David je počeo da kuva. Istina. Mali ne prestaje. Idemo sa, ja volim Barena.